svoju pravdu na sudu. Nešto slično je kolega Uroš Davidović zabeležio, samo nije u pitanju mleko, nego pšenica. Država može, ali ne mora da seljacima ili bilo kome da subvencije. Dakle, može, ali ne mora. Međutim, ono što država po definiciji mora, to je da obezbedi pravnu sigurnost svakom svom građaninu, pa i seljaku. Nadamo se, ako su manji i srednji poljoprivrednici pravi građani prvog i jednog reda. Ali ovih dana u Srbiji možemo da vidimo sve prevaru do prevare. I pravosuđe i policija očigledno rade sporo svoj posao. Zadrugu Pomoravlje iz Smedereva je zajedno sa stotinama drugih ojadio izvesni Dragan Krstić iz sela Lipe, koji je otkupljivo pšenicu ove godine. Dragan Krstić iz sela Lipe je uradio jednu vrlo prostu stvar. Uzeo je pšenicu i nije platio, niti kako stvari stoje ima nameru. Umeđu vremenu je zatvorio firmu preko koje je otkupljivo pšenicu i sad šta? Sad ništa. Pored naše pšenice, moje saznanje je, a i činjenica da je predato i od strane velikog broja poljoprivrednih proizvođača, koja takođe nije isplaćena. Puno ljudi je ojađeno. Puno ljudi je ojađeno do današnjeg dana koja nije isplaćena. Na bazi toga što je nama kao sada u razgovoru sa tim kupcem, da će biti plaćeno danas, sutra, ni do dana današnjeg nije plaćena. Koliko vas je dugo on mazao? Pa evo, već je to 6 meseci. 6 meseci nas zavlači na neki način, da mi izvinite na izrazu, da ide od danas do sutra, pa kad je došlo u situaciji da na dva sata laže, evo otišao je kamion da se tovari, ja proverim, kod kamiona nema ništa i kod tih ljudi koje je on naveo da će da mu daju repromaterijal na kraju krajeva, jer od para više nije bilo vajde, njihov način, odnosno odbili su na neki način da mu daju, jer jednostavno i njima dugo je. Predao sam 9,5 tone žita Krstiću iz Lipa i dok dana današnjeg nije isplatio, niti ima neke nade da isplati. Pa te čovjek prevarant? Sigurno da jeste. Kad je prošlo 6 meseci, on se nije ni javio ni na bilo koji način da nas izmiri. Sigurno, 100% jeste. I laže nas stalno. Ja koliko puta njega pozovem, kakva je situacija, šta se s time dešava, jer bit će para i da znamo čemu radim i na koji način da pokrenem. Biće. Laže me gde? Biće đubre, daću ti đubre nešto, uzet ću đubre, otero ne znam gde tamo u Kragujevcu, gde otero dva kamiona istovario, još dva kamiona da istovari. Pa će biti para, međutim, evo, do danas ni para ni ništa. Jednostavno idem na kapiko slepac tamo. Otišao sam jednom, ima neko kjera, pusti to da me pocepa, da mu dali. Evo, uzeo sam jednom sekiriću roku, ubijem kjera, idem, odgovaram za kjera, ko za čoveka, mislim. Dakle, ne samo da nije platio pšenicu koju je otkupljivo inače za Gran Esport i za Atel, nismo proverili kako stoje poslednji odnosi među njima, ali eto i to je interesantno, nego kad je Dobrica Cvetković otišao da traži svoje pare, Dragan Krstić je nahuškao pse na njega i ništa nikom. To je ono što je neverovatno. Posao lopovima je da kradu. Odabrali su to zanimanje kao Dragan Krstić iz sela Lipa i to je u redu. Njihova stvar. Ali posao države je da štiti poštene ljude, ove ljude, pa da li ih je zaštitila? Taj čovek se šeta slobodno i kupuje stanove, a za to vreme ovi jadnici ne znaju kako da krenu u prolećnu setvu. Mi smo reagovali na vreme, na neki način, od 29. oktobra podnesemo krivičnu prijavu za prevaru. Za prevaru i otuđenje naše pšenice, koja i samo je urađen zapisnik sa policijom. Policija je uradila 29.11. odnosno novembra, odradila je svoj deo posla i predala naknadno tužilaštvu. Koja nije uradila ništa? Koja do dana današnjeg, gde sam ja išao pre 10 dana, do dana današnjeg ništa nije urađeno. A nije čovjek slobodno? On se šeta slobodno i dalje, pretpostavljam da i dalje radi na tim prevarama. Šta vi mislite da je on uradio s parama? Gde su te pare od vaše pšenice? Pa, po mojim saznanjima, koliko i od strane tih poljoprivrednih proizvođača, pogotovo u Lipama njegovih komšija, da je on to uložio u neke nepokretnosti koje je preneo na ćerke, koliko znam. Čak jedan magacin veliki pravi u Maloj Krsni, opet kod jedne od ćerki. I ništa mu niko ne može? I za sada niko ništa. A tužilaštvo? Tužilaštvo još nije reagovalo. Znači, svi znaju. Svi znaju. Gde su vaše pare? Gde su pare od pšenice? On pravi magacin od vaših para i ništa nikom, jel? Niko ništa za sada.
Tolika policija, inspektori, titule, fakulteti, tašna, mašna, službeni automobili, ovo, ono i tako to. Ali ovo je realnost. Realnost je da je jedna lopovčina ojadila ove ljude, uzela im pare i slobodno se šeta i još investira, po znacima navoda, u izgradnju skladišta. Treba sprovesti istragu, ali ne nad njim. On je lopov pa lopov, to je jasno, nego nad onima koji su plaćeni da ovakve stvari rešavaju. Dakle, oni, a ne televizija da reša ovakve stvari, koje plaćamo mi, pošteni građani, ili treba uvesti šerijatski zakon ili možda Dušanov zakonik, pa kada neko ukrade, ruka do lakata i gotovo. Nažalost, nismo sigurni da li bi posle toga imali pomalo cubove političare i narodne poslanike, na primer. Ako može jedan narodni poslanik i osvedočena Baraba da javno pokrade žito iz robnih rezervi i da i dalje bude poslanik, onda i nije neka velika stvar da neko pokrade tamo neke seljake iz Podunavlja i Pomoravlja i da se slobodno šeta Smederevom. I šta sad? Ko će da zaštiti ove ljude kojima je uzeta pšenica? Ko će da zaštiti ljude iz Rožanstva kojima su otkupili, zapravo uzeli mleko, a nisu platili? I to sigurno nisu jedini poljoprivrednici koji imaju takve probleme. Kako onda da veruju bilo kom otkupljivaču? Dakle, trebalo bi porazmisliti o tome i trebalo bi da neko stane u zaštitu ovih ljudi. A mi emisiju nastavljamo nekim vedrim temama. Zapravo, verujem da svi vi koji se bavite voćarstvom ili imate bilo kakve veze sa voćarstvom, onda sigurno već znate da se u Gruži svakog januara, svake godine, dešava savetovanje voćara. Zahvaljujući porodici Nikolić iz Gruža Agrara, dakle, oni su napravili